fazonu. To je što je, dan, dva, svi smo spustili lopte, svi ono u fazonu, ideš kući, neću te više vidjeti, nemaš potrebu ni za čim. Ovo, koga je boleo kurac, ko će koji da bude? Ovo nisam u životu vidjela svom ovakvu negativu. Bože, da. Ne brane oni. Ajde, Zoricu tu na računama, gdje ona najviše vremena provodi. Ne brane oni Anu što je ona njima drugarica, neci, slađi, ona velika drugarica i ovim ostalim. Nego zato, druže, što se tu razumeš, uglavili u tu priču. Ma joj, druže. Zarad sebe brane i jedu govna i svađaju se. Iskreno, ja kad ne bi bio za sebe u rijaliti, kad bi gledao nekoga drugog i drugoga, bodrio drugoga, ja ne bi nikad ušao u rijaliti. Daj. Iskreno ti kažem. Sve je to okej da se ti družiš, pa malo ovo to, ja sam isto umen da bude pre sve, ali brate, sve ovako... Sve to fejk, vjerujem. Ali ovo na silu, druže, ovako, brate, ovo... Nema niko svoje mišljenje, nema niko svoje... Posle neko ustane meni Kenja, kao ti si ovakva, ti si pristrasna, ti si ovo, ti si on. Daj bre, druže. Šta rade, brate? Ja makar priznam kad su mi kad i drug, takva sam, brate. A, brate, ovo je... Danas ću da pozovem da najjače krene od večeras. Isto, glasajte, kice mi glasaj tamo, organizuj iza mene, da ostanemo sutra i Crna Gora i sve živo. Šta kažeš, ona? I Nemačka. Otkud ja znam, brate, šta ona ima? Kažem, večeras pojačavam glasače, maksimum brate, glasanje. Da se pojačaju maksimalno što mogu da glasaju, brate. Glasači, naravno. Na maksimum pojačavam glasanje, večeras i sutra, na maksimum. Nikad nisam molio, jer znam da sam bio loš, a sad pojačavam... Samo ako bude radio danas, kad bi bio, ne znam da li će biti. Upre će biti emisija neka. Da vide koga narod gotivi. Će cigaretu? Će neku cigaretu? Dani to, ti možeš ono LD, ja nema. Čačkavice. Ajde, palim. Kad sam bio najgori, gotivili su me. Sad ću da pojačam na maksimum. Sad će kraljice da, brate, da razvale. Ja verujem u moga druga Mikicu. Sad ću na maksimum da im pojačam. Meni je dovoljno Mikica da glasa i njegovi. I Hranislav moj i Ana. Hranislav. Burazer, Tamara, Lama. Medoni. Ermina naša, šta li radi Ermina napolje sad, a Jaki? A? Šta li radi Ermina napolje sad, znaš kako ona blati, to pucaju storiji. Ma da. Ermina pucaju storiji sad. Prvo poznaš sa njom. Poznat ću. Gujela kup. Sam si ja mnogo gujela? Nisi, istripovala si se, rekla sam ti, dobila si 3-4 kile, ali... Da, da sam se gujela, jer nikad više... Više se puna vode malo, malo više vode imaš sad. Pravit ću Ermini rođendan ovdje u BG-u. Ja ne znam uopšte da si bila mršavija. Nisam, a? Nemam pojma. Ja, meni si isto. Malo vode imao samo navuk. Dala bu. Djevri, nisam trenirala, da si 5 mjeseci. Pogledaj ove Bruce Walteru i gaćama, druže. Pogledaj ovu avetinju, molim te. I to čipkane, Bruce i čipkane gaće. Čipkane gaće i Bruce Walter. Gledaj ti tu avetinju, druže moj. Ajde to kupaći pa da kažeš. Pa ko je to... Koji sto mozgovi jebem ti krvavo sunce. Pogledaj ti ovo. U gaćama djevojka ide... Mogu ti kažem nešto? Malo mi je krivo sad pred kraj što nisam... Da sam bila... Što malo da bi joj se viđalo dupe. Daje. Jeste dete ludo. Prvo, dete ima 20 godina. Drugo, druže, tu su se posrali, razumeš, da je imala neke postupke, ajde to kao seks ovo on. Imaju ovde devojke koje su druže, sve i svašta ništa, pa kao ti si dobar čovek, ti ovo, ti ono.
Majke, ma, da sam ranije, još ako bi skakala za nju ja. Da gledam ove budalaštine, a neko nju da maže govnima. Ozbiljno ti kažem. Dobro, mlada ja, ima prilike bro, da napravi to ti pričam. U životu što hoće. Ona je mlada, ali imaju devojke koje su više sezona ovde, koje rade neke stvari koje ja, na primjer, uopšte ne osuđujem i ja volim što, zato što je neko, kad je neko svoj, pa da je najgori svoje, ja to volim. Razumem? Đusla, kakav je to kupači, no, legendo? O, čipka, ludilo. Meni se učini da je kupač izlato. Je li izlato kupač? Isto, bez evanci. Dobro je onda da sam me izvinjala što sam gola. Da. Tako da ovaj... Djavo ti, majko, jebane, normalno. Jeste da ima loše postupke, ali... I dobro je što se završavao, sad kad sam se malo više vezala za nju, ne bi joj mogli da istrpim. Veruj ti meni, ništa nije ona bolja od pojedinih devojaka ovde, ili gora. Ništa ja nisam rekla. Za mlade devojke uvek nađem neko prodajnje.